Svaki put vidim više učesnika, svaki put vidim neke nove zemlje koje do sada nisu učestvovale. Vidim i da je ovaj stadion renoviran, bar za mene, ja nisam bio par godina, što znači da i lokalna samouprava prepoznaje vrednost ovog festivala. A ovaj festival je zadnje tri godine pod okriljem CIOF-a. Vidite ovaj znak gore desno, ovu planetu plavu malu. To je znak da igra i pesma objedinjuju ljude, da ne prave razliku između vere, nacije, boje kože ili bilo čega drugog. Tu smo da pevamo i da igramo. 13. festival po redu. Pre 14 godina moj kolega i prijatelj Borko je bio kod mene u Sremskoj Mitrovici kada smo pravili festival, kada je video kako to izgleda, rekao je ovo moramo napraviti u Pirotu. I napravili ste. Ne samo on, nego svi ljudi koji su radili i Baćan i naravno ničeg toga ne bi bilo bez Doma kulture koji zajedno sa ljudima koji rade tu, koji se zalažu da ovo ovako lepo izgleda, ne bi bilo. Kao ni, kažem, ponavljam, bez lokalne samouprave koja sigurno ovo podržava.